Danas ću vam pokazati kako da koristite internet alatku Answer Garden. Answer Garden je jedna veoma jednostavna alatka koja je najbolj, koju bih ja preporučio da se koristi za evaluaciju događaja. Kada ukucamo Answer Garden, pojavit će nam se ova početna strana ovde. I onda idemo na ovaj plus ovde da kreiramo novi Answer Garden. Kada smo tu kliknuli, dolazimo do dela gde pišemo naše pitanje koje želimo da postavimo učesnicima. Evo, ja ću izabrati jedno koje sam već pisao, na primjer kako ste se proveli na današnjem predavanju. Idemo dalje, onda dolazimo do dela gde su modovi. Šta bi to značilo? Postoji brainstorm mod i kada kliknemo na njega, tu učesnici u ovom modu, svi koji imaju link, mogu da pišu neograničen broj odgovora i ti odgovori biće svaki prikazan, što nije slučaj u ostalim modovima. Zatim, Classroom je slično kao i Brainstorm, samo što ovde odgovori koji su slični, odnosno isti, od učesnika se stapaju jedan. Naprimer, 10 ljudi je napisalo ćao i to ćao biće spojeno sve u jedan isti odgovor. Zatim imamo deo za moderatora. To bi značilo da kada učesnici budu napisali svoje odgovore, moderator mora da ode u deo koji se zove anti-garden i tamo da ili odobri ili ne odobri komentare. Imamo i loket, to ćemo videti kasnije čemu služi. Onda dolazimo do dela gde možemo da izaberemo u koliko karaktera ljudi mogu pisati svoje komentare. Da li je to 20 ili 40 karaktera? Ostavit ćemo 20 da bude. Imamo admin password. Admin password služi da bi admin mogao da uđe, u zavisnosti u kom je modu, da uđe i da prepravi neke komentare, da ih briše i tako dalje. Zatim imamo da unesemo našu e-mail adresu. Ja neću uneti sada e-mail adresu, ali ona služi da bi vam Answer Garden direktno na vaš mail poslao ID od Answer Gardena koji sada pravimo i da vam pošalje šifru koju ste napisali. Imamo spam filter, da ga uključimo ili isključimo, ostaće ovde na offu. Zatim imamo deo sličan kao što smo malo pre pričali za modove. Ima lowercase, to je da se, kao što smo rekli, imamo 10 ljudi koji su napisali ćao, neko je napisao sa početnim slovom veliko ili je neko napisao sve velikim slovima, Answer Garden će prepoznati sve te reči i spojiti ih u jednu i bit će napisana malim slovima. Zatim imamo uppercase, to je isto, samo što sve će biti napisano velikim slovima i imamo no change, to znači da ostaće originalni odgovori kako su ih učesnici napisali. Zatim imamo deo gde stavljamo koliko želimo da naš Answer Garden bude upotrebljiv. Šta to znači? Ako stavimo jedan sat, to znači da u narednih sat vremena moći ćemo da preko ID-a uđemo na naš Answer Garden, isto kao i učesnici. Zatim imamo jedan dan, jedna nedelja, stavit ćemo jednu nedelju ovde i idemo na create. Kada smo kliknuli na create, otvorila nam se ova strana. Možemo da kažemo slobodno i da je neka bela tabla gde će biti ispisani odgovori. Ovde u ovom polju ispod pitanja možemo napisati naš odgovor, isto tako će se pojaviti i svi koji budu imali link. Stavit ćemo ove komentare koje sam već pisao. Odlično, cool, zanimljivo. Stavit ćemo još jedno odlično.
I to je to. E sada, pošto mi vidimo ovo što vidimo, to vide svi učesnici koji imaju link. Ali mi smo admin i moramo da uđemo da odobrimo komentare ili da ih ne odobrimo. I sada ćemo otići do dole i kliknuti ovde na da uđemo u to za u Antigarden. U Antigardenu vidimo sve ono što su pisani komentari i tu možemo da vidimo koliko je ljudi napisalo. Evo, pa odlično je napisalo troje, zanimljivo je napisala jedna osoba, cool je napisala jedna osoba. I kliknut ćemo recimo na zanimljivo i ovdje ćemo na ovo gdje je zeleno štiklirano, kliknut ćemo tu da odobrimo komentar. Isto ćemo tako raditi i za ova dva. Dobro, znači sada smo odobrili sve. Sljedeće što radimo to je da se vratimo na naš početni Answer Garden. Da bismo se vratili na Answer Garden, ići ćemo dole, kliknemo na admin i pojavit će nam se ovdje naziv Answer Gardena i ovdje nam piše ID. Kopirat ćemo ID i otići ćemo na početak, znači na početnu stranu Answer Gardena i ovdje na ovoj lupi kada kliknemo pojavit će nam se deo gdje ćemo napisati ID i uključujemo se na Answer Garden. I ovdje sada ćemo moći da vidimo sve odgovore koje smo mi kao admin odobrili da vide svi učesnici. Isto i ovdje možemo kada se prinese uz odgovor kursor, vidi se koliko je ljudi napisalo jednu istu reč ili rečenicu. Sljedeće šta ima da se vidi, to je QR kod. QR kod isto može da se iskoristi umjesto ID-a, tako da možete i to da šaljete. I imamo i deo za šerovanje. Može da se klikne ovdje direktno da se šeruje link od Answer Gardena preko neke društvene mreže, a možete jednostavno da kopirate link gore koji je i vodi automatski na Answer Garden. I to je to. Hvala vam na pažnji. Vidimo se.